Cijena akcije je strmoglavo pala. Ogromna količina dugova, smanjena prodaja i sada otpuštenih 300 ljudi. Nažalost, u ovom slučaju nije u pitanju neka IT kompanija sa Wall Streeta, već je u pitanju jedna od najvećih moto kompanija na svijetu, a to je KTM. Kompanija je nedavno objavila da ulazi u proces samoorganizacije, nadajući se da će u nekoliko narednih meseci uspjeti da spasi ovaj legendarni brand. Ali kako je moguće da jedna od najvećih kompanija se nađe u ovakvoj situaciji? Ajde da zaronimo malo dublje i da vidimo šta se tu zapravo dešava. Da bismo razumeli malo bolje ovu situaciju, moramo prvo da se vratimo na istoriju KTM-a i na način na koji je ova kompanija izgrađena. Ova kompanija je nastala 1934. godine u Austriji, koja je prvobitno nastala kao kompanija, to je radionica koja se bavila popravkom automobila i bicikala. Nakon Drugog svjetskog rata potražnja za ovim popravkama je opala, pa su onda oni našli način i rešili su ajde da pravimo neke naše motorcikle i krenuli su sa proizvodnjom svojih motorcikala. Tokom 50. i 60. godina ova kompanija je ostvarila ogroman uspjeh, a najveći se smatra negde 70. kad su otvorili u Americi KTM North America u Ohio. Do neke 81. godine kompanija je imala preko 700 zaposlenih i prihod veći od 55 miliona eura, većinom od međunarodnog poslovanja. Krajem 90. godina kompanija KTM je prošla kroz nekoliko faza restrukture i glavni odgovorni lik u tom periodu je bio Stefan Pjera. Tada su oni lansirali neke od najpoznatijih modela, a to su Duke, Supermoto i Adventure serije. Brand je počeo brzo da raste i počeo da privlači strane investitore. Indijski proizvođač motorcikala Bajaj Auto 2007. godine je kupio nekih 14,5% udela, do 2013. godine je posedovao 48% kompanije. Te iste godine KTM je kupio Husqvarnu od BMW-a. Ako niste znali, KTM je vlasnik Husqvarne, GasGasa i još nekoliko kompanija. I do 2015. godine oni su generisali prihod veći od milijardu evra i zapošljavali su više od 22.000 ljudi. E sad, kako je krenuo problem? Problem je počeo, o kojem pričamo danas 2021. godine, kada je ova indijska kompanija Bajaj prodala svoj udeo kompaniji Pierer Mobility AG, koja je postala matična kompanija KTM-a. Pierer Mobility u suštini je jedan veliki konglomerat koji posjeduje neke većinske udele u brendovima Husqvarna, GasGas i nedavno MV Agusta. Ne znam da znate, oni su znači svi pod jednom grupacijom koja se zove Pierer Mobility. Veliki broj motorcikala ne znači i veliki profit. U poslednjih godinu dana cena akcija ove kompanije je pala za nevjerovatnih 84%, što je za uspeh takvih kompanija jako važna stvar. E sad, šta je dovelo do pada? Postoje nekoliko ekonomskih faktora koje KTM, ja mislim da nije mogao da utiče, a to je rast kamatnih stopa, nedostatak delova, to jest uvoza, proizvodnje delova itd., problemi u proizvodnji, rokovi isporuke i s druge strane smanjena potrošnja nakon pandemije. Znači, tokom pandemije je bio taj neki spike što se tiče možda kupovine motora, tad su svi ljudi hteli da idu negde da trče van, ali sad mislim sa svim ovim situacijama koje se dešavaju u svijetu, to je dosta uticalo, da kažem, na pad akcija KTM-a, ali s druge strane ja mislim da je tu malo i reliability, to jest koliko su pouzdani ti motori, to je dosta malo uticalo da KTM je pokušao na neki način, čini mi se da napravi taj neki premium brand, s druge strane bio je nekako pristupačan brand koji je bio dobar i onda mislim da su tu malo pogubili u da kažem, koracima. Međutim, još neke greške kompanije koje su samo pogoršale situacije su neki loši marketinški potezi i ja mislim najbitnija stvar to su prigovori kupaca na kvalitet i pouzdanost. U principu šta trenutno KTM održava u životu, to su modeli 390 Duke koji se najprodovaniji modeli iz te fabrike zato što su oni, da kažem, super motori za početnike. Kada je počelo da se priča o ovom padu, pa to je bilo, mislim, ja sam primetio pre neka 2 meseca, ali ovde vidim da je Pierer Mobility objavio taj finansijski izveštaj krajem avgusta i u prvoj polovini 2024. taj prihod je pao za 27%, a sad možete da vidite na internetu sve više vesti kako KTM se gasi, KTM će da bankrotira itd., tako da
pitanje je šta će da se desi sa KTM-om. Dobit, ako se ovo može nazvati dobit, posle oporezivanja za KTM je bio minus 195 miliona eura. U poređenju sa pozitivnih 97 miliona eura godinu dana ranije. Pa vi vidite u kakvom problemu se nalazi KTM danas. Zbog toga su oni odlučili 29. novembra, to je bukvalno bilo pre nekoliko dana, da pokrenu taj proces samostalne reorganizacije koji će traje par meseci, pa će da vide šta će da se desi, da li će probati da dobiju neko dodatno finansiranje itd. Plan je da se u neki 90 dana dogovore sa tim stakeholderima, to jest poveriocima, da bi videli šta će se da se dešava sa budućnošću ovog brenda. Ali to uključuje, nažalost, i ono što sam pomenuo na početak, otpuštanje 300 radnika, otpisali su veliki broj dugova i privremeno su zaustavili proizvodnju. Tako da to je isto jako zanimljivo. Šta dalje za KTM? Kroz sve ovo generalni direktor Stefan Pjera i dalje veruje da nekako KTM može da se izvuče iz ove krize, ali s ove strane, kad gledam, ne znam, mislim da je baš velik jaz, 195 miliona eura duga, neko kaže da su cifre mnogo veće, tako da ovo su neki podaci koje sam ja uspio da nađem na internetu. Mislim da je iz te situacije jako teško izaći, ali s druge strane postoje neke naznake da će recimo azijska kompanija Baja ili Hero Motocorp ili čak CF Moto sa kojim oni već sarađuju biti, to jest preuzeti taj veći deo KTM-a kako bi dodala taj brand u svoj portfolio, što mislim da je realistično, ali vidjet ćemo da li će se desi. Vidjet ćemo naredni meseci za KTM su prilično turbulentni, ali ja mislim i zanimljivi, tako da ako vozite KTM ne znam šta da vam kažem, ali zanima me vaše mišljenje, koliko ste vi zadovoljni sa tim brandom, da li ste imali nekih problema, ali jako zanimljivo šta se dešava sa jednim velikanom kakav je KTM. Za kraj hoću da vas pitam šta vi mislite o svemu ovome. Da li KTM će da opstane ili ćemo uskoro da ih vidimo pod novim vlasništvom? Ja iskreno nekako mislim i verujem da će, obzirom da je CF Moto dosta baš porastao i da je Kina sad broj 1 sila na svijetu, mislim da će tu oni da kupe jedan dobar procenat i da ih sačuvaju i možda ću bacati Davida Lonsa u KTM, CF Moto ili će CF Moto razvija svoj brand, nemam pojma, brate, ali to su mi neke moje pretpostavke, ali mene zanima šta vi mislite, napišete mi svoje mišljenje u komentarima ispod i hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se u nekom narednom klipu, pozdravljam vas brat Rakiša, ćao!